porazile proždrljivca pomoću magije i dovitljivosti, spasavajući Selkije od stuba svetlosti. Na savetu vladara na Dominu, vladari magične dimenzije ne mogu da postignu dogovor, ostavljajući Tritona kao pretnju svima. Kitovi koji pevaju. Jedva čekam da aktiviram carev dron. I hoćeš. Čim uzmemo ostale pečete? A kada to uradimo, vladat ćemo! Znaš šta, Icy? Ti već vladaš. O, Tritone. Ovo postaje smešno. Mm, reci mi kada se završi. La, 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 la. Idemo do stuba ravnoteže. I drugog pečeta. Triton odlazi. Mogu da upozorim Bloom. Uskoro. Uskoro. Ne. Odmah da najavim. Ne, ne smete da odete. Moje kraljevstvo je prvo. Moji dragi vladari, Triton je već uzeo pečat sa stuba svetlosti. Hoćemo li mu dozvoliti da napadne druge stubove beskrajnog okeana? A kako mi da znamo da će to da uradi? A šta predlažete da sačekamo? Moramo da zaštitimo stubove ravnoteže i kontrole! Da! Ja moram da zaštitim svoje kraljevstvo. Moramo odmah da reagujemo. Moramo da zaštitimo stubove. Oče, Eraklion mora da odbrani stubove. Ne, Eraklion mora sebe da odbrani. I kao princ prestolonaslednik, mislio sam da to znaš, sine. Ali najbolja odbrana naše planete je da se pridruži borbi sa drugim kraljevstvima. Ne, ne, za nas Eraklion mora uvek da bude na prvom mestu. To je tvoja dužnost. Kako to možete da kažete? Princezo Bloom, ovo se tiče mene i mog sina. Nisam pitao za tvoje mišljenje. Ali kralj može da greši. I Sky, mislim da i ti u to veruješ. Bloom, možeš li da nas ostaviš? Ali Sky! Mislim da je tvoj prijem kod princa prestolonaslednika završen, Bloom. Hej! Mrmljao si. O, izvini. Valjda me malo zanela muzika. U redu je. Zapravo odlično. To je bila omiljena pesma moje mame. Pevala je kad sam bila mala. Ali, hej, kakav je to divan zvuk ispod melodije u pesmi? To je zvuk kitova sa melodija, koji pevaju. Njihovo pevanje održava celu planetu u ravnoteži. Thank you.
pesma Kitova me podseća na majku. I kako smo bile srećne kući na melodiju. Stvarno ti nedostaje, zar ne? Uvek, ali naročito danas, zato što... Čoveče. Stvarno mi je žao, Mjuza, ali... moram da idem. Šta? Da, ja... pričat ćemo kasnije. Riven! Čoveče, čudno. Šta je bilo? Gde je otišao? Znaš, ponekad ga uopšte ne razumem. Pomislim da se odlično slažemo, a onda... Šta je? Mjuza, šta nije u redu? Taj prokletnik! Sigurna sam da postoji dobro objašnjenje. Pa želela bih da ga čujem. A šta je to Kiko naumio? Izgleda da nisam ja jedina koja je nesrećna u ljubavi. Mjuza. Biću dobro, zato što je danas poseban dan. Znate da je dan kitova koji pevaju. Danas se pojavljuju kitovi melodija. Zdravo, Mjuza. Zdravo, tata. Kako si? Da li si na pristaništu pesme? Naravno da jesam. Pa znaš da nikada ne bih propustio da vidim kitove koji pevaju i da čujem njihovu pesmu. Pokaži mi. Tako su divni. Skaj nije želeo čak ni da me sasluša. Skaj te voli, Blum. Rekao mi je da odem. Pa to je nepristojno, ali ti sasvim znaš da te on stvarno još uvek voli. Ali to nije pokazao. Blum. Defna? Triton je na putu do stuba ravnoteže, da uzme pečat. Defna! Moraš da požuriš, Blum. Stub ravnoteže, zaustavi ga. Triton je krenuo. Stub ravnoteže. Hajde da malo razdrmamo stvari. Stanite! Ne! Ne smete da priđete stubu ravnoteže. To vi mislite, račići. Selki! Borbena formacija! Patetično! Zar nije divan? O, da. Totalno. Ha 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 ha!
stuba ravnoteže. Krenimo! Jedan korak bliže potpunoj dominaciji nad magičnom dimenzijom. Ti i ja. Mi vladamo! Ti i ja. Oni čak i ne znaju da smo mi ovde. Čak i ne mare za to. A kada Triton postane car, a jesi carica? Šta ćemo mi biti onda? Njihovi lični pomoćnici. Mislim da nećemo. Hajde da im pokažemo da smo im potrebne. Da same učinimo neko zlo. Da, počinjemo sad. Ali ne brini. Neće ni primetiti da smo otišle. Hajde. Triton je uzeo pečat! Šta se dešava? Kod jahte. Onda možemo da odemo zajedno na Melodi. Šta se dešava? Izgleda da je Bloom bila u pravu. Triton nas je ponovo napao. Oče, šta da radimo? Slušaj, Sky, moramo da se vratimo na Heraklion. Odmah, naše kraljevstvo je u opasnosti. Idite kući! Obezbedite svoja kraljevstva! Rešimo! Zaštitite svoje građane! Teško je ploviti ovde. Koliko još ima? Približavamo se koordinatama na mapi. Nema još puno! Sunca!
stigli su. Bloom, Vinks, Triton je uzeo pečat. I krenuo je ovamo. Sa Icy. Hajde da im napravimo zasedu. Zasedu? Sviđa mi se. Yeah. Vi preuzimate Icy. Baš. Mi ćemo srediti Tritona. I vratiti pečat. Sačekajte dok vam ne budu na nišanu, a onda delujte zajedno. Sada sakrite se svi. Ovamo, narode. Požurite, požurite. Odmah iza tebe. Ovamo. Stižu. Imamo drugi pečat. Hajde da sakupimo sva tri. Gde su Darcy i Stormy? Ne znam. Možda samo kasne. Nešto nije u redu. Tako se radujem što ću da preuzme moć. Nad svim. Šta može biti bolje od toga? Da razmislim. Ništa! Spremne? Spremne! Hajde da to uradimo! Sredite ih, Vinks! Vinks! Šta? Zaslepljujući zrak! Širenje vatre! Najdob napad! Digitalni udarak! Cvet lotusa! Perkusivni udarak! Icy! Pomeri se od nje! Svetli dijaman! Lava udara! Neptunov vodel! Pazi! Da Triton pobegne. Ne brini, Stella. Krenule smo. Lepo si spavala. O, ne! Tritone! Icy! Dolazim! Tako brzo, Romeo! Imamo planove za tebe! Ha! Zmajem udarac! Morklik sudarac! Tritone! Ha! Ne plašim se vas dve!
Sara! Imam ga! Ne! Neko je malo spor. Daj mi ga! Lejla! Ja ću te zaštititi. Ovde smo, Lemi! Nećemo ti dozvoliti da povrediš Vinks! Daj mi pečat, čudovište! Šta? Šta je to? Kitovi koji pevaju. O, sestro, stigao ti je prevoz. Trix preuzimaju kontrolu nad kitovima koji pevaju na melodiju. Dok Mjuza pokušava da ukroti kitove pomoću svoje pesme, Vinks se bore da spasu stub ravnoteže i da povrate stabilnost u magičnoj dimenziji. A Dijaspro će učiniti sve da stane između Bloom i Skaja.